Ja sam u proteklom periodu zajedno sa Aleksandrom Ćirić i Đorđetom Petrovićem bio član tima u sprovođenju projekta Unapređenje dostupnosti pravde u Srbiji. S tim u vezi rekao bih vrlo kratko sledeće. Izgradnja infrastrukture pravosudnih organa ima veliki značaj za jedan efikasan rad kako sudija, tako i svih zaposlenih u sudovima. Vlada Kraljevine Norveške prepoznala je takve potrebe pravosudnih organa Republike Srbije i kroz projekat Unapređenje dostupnosti pravde u Republici Srbiji u zgradu Višeg suda i Osnovnog suda u Pirotu u proteklom periodu uložila je novčani iznos od 539.560 evra. Zaista impozantna donacija i zaista hvala za datu donaciju. Ja se i ovog puta zahvaljujem vladi Kraljevini Norveškoj na datoj donaciji, a koristim ovu priliku da izrazim veliku zahvalnost članovima tima Aleksandru Ćirić i Đorđu Petroviću koji su zaista odlično radili na ostvarivanju svakog zadatka projekta. Još jednom hvala svima.